Pričamo sad o predstavi pod nazivom Tajanstveni deda Mraz. Biće održano 30. decembra u 19.00 u hali sportova Ranko Žeravica za mališane, ali i mami i tate koji se i dalje osjećaju kao deca. Ova predstava biće pun pogodak. Bojan Ivković i Nenad Okanović, ali kao Boki i Joki, navodno stižu u kočijama na ovaj interaktivni novogodišnji događaj. Sad, da li će biti Irvasa, gde je treći deda Mraz, to sad sve pitamo. Nenad Okanović je dobrodošao. Bolje vas našao. Kako ste? Pa evo, ja sam dobro, ali hoćemo imati taj moment tog spektakla. Kažem, šalim se sad, da li će biti Irvasa? Neću. Pa neće biti Irvasa, ali Irvasi će biti vjerojatno parkirani iza tamo. Neko to. Kad Deda Mraz bude došao, pošto mi smo i napravili taj direktan kontakt sa Deda Mrazom, Deda Mraz je obećao da će doći u našu televizijsku emisiju koju pravimo i koja će se emitovati na... 75 zemalja, verovatno. Oj, eto, vidiš kako si to lepo zaokružio. Ja sam pomenula u najavi više Deda Mrazova. Znači, biće koliko? Tri. Neće biti jedan, bit će ih tri, a koje pravi Lučić je deca. A to je predstava u kojoj Boki i ja smo voditelji jedne talk show emisije i na početku samog talk showa se dešava veliki problem za njih, pošto je to njihov najveći gost ikad. Pojavljuju se tri Deda Mraza i onda oni odlučuju da ih uvedu i da naprave tako neku interakciju sa decom, da ih postavljaju pitanja, da deca odlučuju ko je pravi Deda Mraza. Znači, predstava je interaktivna u stvari. Interaktivna deca, tako je. I deca od samog ulaska u salu postaju deo predstave. Zato što je, kao što znaš, kad je TV studio, je to ovako, i kad imamo gledalci u studiju, deca su ti gledalci u studiju tada, tako da oni će aktivno učestvovati od samog početka. Lepo, lepo. Znači, postavljati vi pitanja, a postavljaći i oni vama. Postavljaći i oni nama i Deda Mrazu. I Deda Mrazu. Dobro, sad ta pitanja, kako su pitanja, kako su deca po tom pitanju? Pa pitanja su, kakva su pitanja deca po tom pitanju? To po tom pitanju, kako sam ga lepo. Dobro su pitanja, zanimljiva su pitanja, su novogodišnja. Ko vuče sanke, koliko Irvasa vuku sanke? Ej, nego ste te čula da si neko kaže, pitanje zebra, da li se zebra smeje kada prelazi ulicu? Da li se zebra smeje kada prelazi ulicu? Ne, zašto se zebra smeje? To je pitanje od jednog deteta, pošto Bok i ja smo u ove godine, to je u sljedećoj godini, planirali dosta neki rad sa decom i spremili smo jedan podcast, to je podhrast. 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 Sad si me preduhitrio, htjela sam i za to da te pitam. Pa zato što je to, to je pitanje iz podhrasta. A, dobro. I klinci nama šalju pitanja, mi im odgovaramo na neki način na koji mi znamo, a... Onda imamo vevericu sveznalicu koja ima čarobni žir znanja i ona nam otkrije neku definiciju ispravnu za to što nas deca pitaju. A nekada imamo i takav pitanje kao što su zašto se zebra smeje kad prelazimo ulicu. Sad mi možete zamisliti dete njegovu percepciju. Njegovu percepciju, maštu. On prelazi ulicu i vidi da mu se zebra smeje. Mislim, to je prelazno. Da, da, da. Ili, na primjer, onaj moment od Ajkula, pitanje kao da li Ajkula ume da pliva. Da. Ima i tih momenta. E sad, pošto si već pomenuo podcast, da pojasnimo, to je podcast koji će krenuti da se emituje... Od 1. januara već. Na YouTube-u, je li tako? Na YouTube-u i bit će 150 emisija ćemo uraditi u sljedećoj godini i to je nešto što mi hoćemo da ponudimo deci kao neki edukativni program, a veoma zabavan za decu. Ti si neko, a i Bojan Ivković, vi se godinama unazad bavite upravo tim nekim edukativnim sadržajima i posvećeni ste u tom smislu deci. Što je vrlo pohvalno u stvari s obzirom to da su deca umeju da budu jako surova kao publika, u smislu surovo iskrena. Jesu surovo iskrena, pa pazi, to su odrasli izmislili frazu surovo iskren. Znači, kad si iskren, ti si surov. Ti si surov. Inače, to ne bi trebalo tako da bude, zato što kad si iskren, kad ti neko kaže nešto iskreno, pa i ako to nije dobro, ti imaš šansu, ako to prihvatiš na dobar način, da napreduješ u toj sferi. Klinci su apsolutno iskreni. Ja se sećam kad smo igrali predstavu u pozorištu Boško Buha, ako kasnimo, je bilo je kasnite, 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 cela sala. I tako da je rad sa decom divan. Kažeš, iskrena su i jesu, to i očekujemo od njih. I s Bojanom je uživanje raditi. Evo, Bojan sad radi i Lagalicu. Da, i onda se emituje kod nas. Tako je. To je emituje se i to je fenomenalan format isto. A Bojan je neko ko je neverovatan u radu sa decom. Ja mislim, ako smo mi, naša generacija imala Branka Kockicu
i bandu i tako nešto. Ova generacija ima Bojana Ivkovića sigurno. I baš na Leontinu ovaj gostovala nam je pre tebe. Pričali o tom nekom edukativnom sadržaju, koliko je onda zapravo važan i koliko je važno to da se takva vrsta sadržaja što više plasira na malim ekranima. I kad pomenuo si Bojana Ivkovića, nekako vaše prijateljstvo datira još iz projekta Tvoje lice zvuči poznato. I nekako se tu uklopili, poklopili se sa pitanjem zajednički tih afiniteta. I tako je energije i nekih interesovanja i počeli smo zajedno da radimo. Od tada smo napravili stvarno mnogo projekata. Jedan projekat je Nauči se čoveče u Republici Srpskoj, koji je verovatno sigurno najveći projekat za decu u regionu od muzičkog tobogana. Pa smo napravili jednu fantastičnu, kako bih rekao, akciju Selo u pohode u Republici Srpskoj. Išli smo, igrali smo predstave za decu na selima gde se nikad nisu igrale predstave. Prelepo. I tako je negde naš... Mislim, prelepo s jedne strane, s druge strane i tužno. Pa tužno, da, ali ideja je da se malo i decentralizuje kultura, da nije kultura privilegija dece koja odrastaju u gradu, nego dece na selu isto imaju potrebu da vide predstavu. I pritom su deca, da ne bih uvredio decu iz grada, ne želim, zato što su to stvarno isto divna deca, ali na selu su... Nekako, valjda, željni su tih događaja. Kad igrate predstavu na selu, nećete čuti kako pričaju, nećete videti da li jedu nešto. Zato što su oni došli i oni žele to da vide. I ne može ništa drugo da im skrene pažnju. Jeste. Ima tu istina. Između ostalog, kad smo radili tako neke teme, deca koja dođu iz manjih gradova, iz ovih ruralnih sredina u veće gradove, u smislu toga, tog nekog samodokazivanja i ostvarivanja, isto su mnogo suviše željni i veći su borci u tom kontekstu. Ali deca kao deca su svakako zahvalna publika. Jesu, apsolutno. I mislim da je suvislo u stvari da te pitam da li više voliš da radiš sa decom ili sa odraslima? Pa volim da radim. Iskreno sad, malo je pitanje ono kao da li voliš jedno dete ili drugo dete više. Volim da radim i sa odraslima i sa decom. Nekad je teško raditi i sa odraslima, nekad je teško raditi i sa decom. Tako da u principu ja volim moj posao, to je najvažnije i uživam. I da li su za tebe, da kažem, smeh i ta neka iskrenost stvari koje oslobađaju životnih sprega? Pa jeste, apsolutno. Smeh je sastavni, svakodnevni deo mog života. Ja i kad mi je teško, pokušavam da nađem razlog da se smijem. Tako da, slažem se s tim. I kako je za tebe u stvari osjećaj kad nasmeješ neko dete? Upa, to je najlepše. I nasmejati bilo koga, ne samo dete. Bilo koga nasmejati je fenomenalno. A dete, ako nasmejete, to je prelep osjećaj. Jeste i da obraduješ. Mislim, ja moram da pomenem i ovaj moment. Ti si nedavno učestvovao na humanitarnom događaju sa Vesnom ispred Modne agencije Fabrika, ako se ne varam, za decu s vratišta. Tako je, tako je. Gde je između ostalog jedno dete poželalo i tebe da upozna. Da me upozna, da mu ja dam poklon, a... Ta deca, sva ta deca koliko su divne i kako su imale skromne svoje želje, to je fenomenalno. Mi smo svojevremeno radili i reklamu. Moj kolega Nenad Pirnat, ja i još par ljudi. Radili smo reklamu za prikupljanje sredstava da se svratište izgradi kako treba. Meni je drago da je to sad urađeno na najbolji mogući način. I srećan sam što ta deca bar imaju takvu priliku da s vremena na vreme bar dobiju osmeh na lice. Osmeh na lice, vratiti deci, u tom smislu je uvek lepa stvar, obradovati ih, između ostalog. Predstava je jedan od načina. Evo, ponovit ću ja za kraj još jednom. Dakle, Tajanstveni deda Mraz, hala sportova Ranko Žeravica. Tako je. U 19 časova. Od 19 časova, hala sportova Ranko Žeravica. Karte mogu da se još nabave na... Geekstiks online prodajnim mestima i Vulkan knjižare. E, lepo. 30. decembra. Evo, još da ponavljam što je na datum. Sigurno će se super provesti, a meni preostaje... I roditelji i deci. Da se pretvorim ja u dete pa da dođem na predstavu. Ne moraš da se pretvoriš. Ne moram, nego da probudim to dete. Tako je. Hvala ti najviše što si bio gost. 150 minuta.